U Udruženju književnika Srbije 3. novembra u okviru programa Tribina Francuska 7 predstavljeno je dvoknjižje doktorke medicinskih nauka i književnice Zorice Petrašinović. U prepunoj svečanoj sali govorilo se o njene dve nove zbirke pesama pod naslovom Kada ja pišem pesmu i Kad se za oblak zakačim. O stvaralaštvu autorke govori je recenzent, ujedno i urednik i voditelj Tribine Vidak Maslovarić. Savremeno srpsko tvoraštvo je dobilo značajnu literarnu pritoku u poeziji Zorice Petrašinović, to je njena treća knjiga i tek prestoji vreme njenog punog pojavljivanja. Ono što je učinila u ove tri prethodne pesničke knjige je doista vredno pažnje i ja verujem da će ono što je njena literarna budućnost biti doista blistavo, bar u meri u kojoj je i ovo što je do ovog trenutka kazala blistavo. Prisutna je pozdravila generalni sekretar udruženja Grozdana Cica Lučić-Lalić, koja je i sama besedila o autorki, ali i pročitala izvode iz osvrta na knjige književnice Zorice Petrašinović i počivših istaknutih književnika Miloja Popovića Kavaje i Miljurka Vukadinovića. U razgovor o dosadašnjem književnom radu Zorice Petrašinović uključili su se i Radinka Stojković, rukovodilac književnog salona Poezija Stenka uz Udruženje književnika Srbije, jedan od izdavača knjiga i Majo Danilović književnik. Zorica je zaista jedan, iako je počela da piše pre nekoliko godina i prvu zbirku joj je objavilo književni salon Poezija Stenka, znači evo već je sada treća i sad je u najavi četvrta. Zaista je jedna plodotvorna, kasno je počela pre nekoliko godina, kažem, ali ima puno materijala, tako da eto, želimo joj da nastavi. Poezija je nešto iz čega je izrasla Zorica Petrašinović. Izrasla je i kao đak i kao student i kao lekar i ona nas i lekari i melemi svojom poezijom. To je pokazala i večeras. Centralni događaj večeri je bilo nadahnuto okazivanje pesama koje je pored autorke priredila dramska umetnica Ivana Žigon. Kada ja pišem pesmu, kada ja pišem pesmu, celo telo se napne i grči i misli mi se skupe u jednu tačku. Utroba se uznemiri, a pogled šara i trči, reči me obuzmu svu i misli nemirno lete. Osećaj snažni sudaraju se i posvađaju komete i smožde me celu. Kada ja pišem pesmu, Vasiona obuče haljinu belu, cela eksplodira i prospe se. Ako bih opet poželala da se vratim u nedosanjane davne snove, uhvatiti svoju zvezdu repaticu, morala bih skratiti sve dane prohujale u toplim noćima i opsesi trajanja. Morala bih izvući prikrajke sećanja kasnih jeseni zalutalih u godinama i neke umrle ljubavi provincijske davno poljubljene u mračnim ćoškovima. Odakle, odakle mi smelosti da još tražim izgubljenu zvezdu, repaticu i još sanjam da ću stvoriti proleće sa njim da se sve iznova budi. Da nisam moguće nadmena boginja, vazduh i nebo što stvara, izmišlja vodu, kamen, cveće i stvara muziku za ples. Bila sam na puno
prezentacija knjiga, ali ova će mi ostati u jednom posebnom sećanju. Najpre smatram malim čudom što sam pozvana posle dužeg vremena, jer korona je malo sprečila ova stalna okupljanja ovde. I posle dugog vremena došla sam na mesto gde je moja majka provela sigurno čitavu jednu godinu svojega života, jer je često izlazila u susret pesnicima. I danas je mamin rođendan, 3. novembar, rođendan Jelena Jovanović Žigon, i baš ako sam negde želela da ga proslavim, to bi bilo ovo mesto. Ali to ne bi zaista bilo tako lepo i sjajno da ova poezija nije uistinu imala tog životvornog soka koji pobeđuje svaku vrstu rastanka, smrti, neraspoloženja, patnje. Ova poezija lekarke, zaista lekarke, vidarke Zorice je, da kažem, životvorna, izvorna, ona ide direktno iz duše, ona govori i peva o ljubavi nezadrživo, neuhvatljivo, i podseća me na stihove Desanke Maksimović: sunce bih na rame popela i uzbrdo nosila. Eto, tako sam se osjećala da ova pesnikinja ima snagu da nosi sunce i ide uzbrdo, a to je snaga ljubavi. Samo onaj ko osjeća ljubav celim svojim bićem može tako lako da dolazi u kontakt sa nebom, sa zvezdama, sa prirodom, sa zavičajem, i zaista da je razvijala taj svoj dar, to bi bio taj iskonski dar. Da kažem, mislim, da se bavila samo time, ona ima taj damar Desanke Maksimović u pravom smislu te reči. Tako da sam veoma srećna da sam kroz ljubav proslavila ovaj 3. novembar. Muzičku podršku na gitari dao je profesor dr. Uroš Dojčinović solo tačkama, ali i prateći deklamatore melodičnih lirskih stihova Zorice Petrašinović. Bio je to istinski praznik poezije za sve prisutne poštovaoce lepe, pisane i kazivane reči. Zorica Petrašinović rođena je u Trsteniku, studije medicine završila u Beogradu, stekla zvanje doktora nauka i naučnog saradnika. Kao kardiolog lečila srce, a kao pesnik dušu. Član Udruženja književnika Srbije, član Udruženja lekara pisaca Vidar, dobitnik nagrade Pesnička hrisovulja Srpske duhovne akademije iz Paraćina, objavila 2 zbirke poezija U zagrljaju vetra i Kad ja pišem pesmu. Ja sam večeras imala promociju moje 2 zbirke poezije, Kada ja pišem pesmu i Kada se za oblak zakačim. Zbog epidemiološke situacije nije promovisana moja prethodna zbirka, tako da je ovo bila zgodna prilika da se obe zbirke nađu pred ljubiteljima poezije. Moja poezija govori o ljubavi, o lepoti, o životu kao svekolikoj pojavi iz prepletanosti sa vaseljenom, a nebo nije granica. Što reče Salvador Dali, ako verujete u nebo, nebo je u vama. Učestvovala sa svojim pesmama u više almanaha u izdanju književnog salona Poezije Stenka, kao i u zbornicima Udruženja književnika Srbije, Udruženja lekara pisaca Vidar. Pesme su joj objavljivane u časopisu i almanahu Jesenjin.